gospodin Tolić, u subotu je danas 13 časova. Ja ću se poslužiti onim svakim danom sve više. Koliko se sećam, krenuli ste, Boga mi, tamo negde sredinom marta sa nekim prekidima zbog lošeg vremena i evo već možemo da pretpostavimo konture ovog prostora koji će zaista biti predivan. Da, kiša nas je prekinula nekih 7-8 dana, možda je ovo 7. ili 8. radni dan. Danas smo, jeste subota, ali smo iskoristili da svi radnici dođu, eto, neka radna subota će im biti, jel tako, da iskoristimo ovo lepo vreme da sredimo ove površine koje verovatno u narednih 7-8 dana nećemo moći zbog kiše, pa onda ide Uskrs, tako da danas uradimo, eto, koliko se može što više dok je ovaj lep dan, pa ćemo onda praviti tu pauzu negde zbog kiše, naravno, do posle Uskrsa i onda ćemo krenuti, ako vreme dozvoli, sa sadnjom ovih površina i do onda verovatno završiti ono što smo rekli, onaj behaton, da, izmestiti ovu stazu. Tako da, eto, danas smo iskoristili ovo lepo vreme da uradimo dosta toga. Ja bih rekao da je ovo u stvari osnova daljih radova. Da, pa baš tako, bez ovoga, bez ovih zemljanih radova i ovo sređivanje ovih staza, mi ne možemo dalje. Ovo je vrlo važno, da što pre bude gotovo, da bismo mogli da idemo u onu sadnju trave, stabala, drvoreda, jer nas tu malo vreme drži onako u škripcu. I mislim da ćemo da stignemo. Ako posle Uskrsa, eto, bude bar nedelju dana lepog vremena, ovde će sve biti završeno. Dakle, treba nam sad još nekih tako 5-6 dana da bude zasejana i trava i da sve upravo bude... Upravo to želim da vas pitam, neku dalju dinamiku. Da, dakle, znači to je, eto, prvi lepi dani, ide sadnja trave, sadnja drvoreda, drvorednih sadnica. Koliko će ih biti? Pa ja mislim da treba još 30-ak nasaditi ovde u ovim praznim poljima. Tu se nije seklo, dakle nije bilo seče, nego nije ni bilo stabala. Tu će ih biti? Dakle, tu treba u ovom potezu, ono dole što je uklonjeno, negde još 30-ak mislim da treba zasaditi tih stabala. I onda kad to završimo, u toku maja, juna, idu lagano ove staze da se rade. I to će biti to. Ovde gde je ova teška mašina velika, tu je negde, da, tu je, centar fontana. Tako je, tu je taj krug, u centru kruga je ta fontana. Okolo će biti ove staze od kocke sa ulice Nikole Pašća i to ćemo danas završiti, definisati taj krug. I otprilike je to. Posle stižu svetiljke. Da, to da ćemo unesemo na kraju, više svetla. Tako, i to će biti brzo. Dakle, trebaju se uraditi ovi temelji, to će za dan, dva. I da se samo, pošto je iskablirano, dakle dovod struje imamo, posle da se samo te svetiljke za jedan dan montiraju, da. I to je najmanji problem. Tu ćemo imati nekih 15-ak dana one javne nabavke, dakle toliko je potrebno da prođe vremena, 8 dana za dostavu dokumentacije, 5 dana rok žalbe, potpis ugovora, dakle to će nam biti najveći gubitak vremena, a sve ostalo ide za nekoliko dana, dakle ta temeljišta i samo ono montiranje. S obzirom da ovde ima dosta posla sad da se radi ručno, vidim skoro kompletna ekipa zelenila je tu, ali i ova mehanizacija koja neprestano radi. Da, pa ovo je najteži deo posla, dakle biće teško postaviti 1000 kvadrata one kocke, ali to ide lagano, zna se o čemu se radi i svakim danom se napreda. Ovo je najteži deo da se izmeni tlo, dakle ovu lošu zemlju moramo da izvezemo, a istu količinu ili nešto više, pošto se malo podiže ova visina kota, da dovezemo. Dakle, to će biti nekih 300 kubika odvežene zemlje i negde 400 kubika dovežene, to je 40-50 kamiona u jednom i drugom pravcu. Prošli put smo se složili da se sve ovo radi na osnovama naše bogate istorije. Ljudi iz muzeja koji tamo rade očekuju da ovo što je pronađao na rimski zid dobije neku svoju formu. I on kaže da sve zavisi od lokalne samouprave. Pretpostavljam da ćete mu naći prostor i da će se uklopiti u ovaj ambijent. Mislim da bi trebalo da se nađe neko rešenje po informacijama koje ja imam, direktorka Zavoda za zaštitu spomenika, gospođa Vasić. Trebalo bi da u četvrtak bude ovde, imamo zakazan već sastanak, da vidimo šta radimo, da li poštujemo ono što su oni zadali i verovatno će se razgovarati o rešenju tog problema, odnosno
kako taj zid ostaviti, a uklopiti u sav ovaj ambijent. Mislim da je najbolje da se to podigne za određeni nivo i da to ostane jedna staza koja će biti tako lepa onako u parku, ali na kraju će oni dati rešenje, a mislim da spremnost postoji da se to opet ne zatrpa. Zašto bi ga sad opet zatvorili? Ne ometa, dakle, baš se prostire kao jedna lepa staza, mislim da je najbolje da to ostane na površini, da se, dakle, po tom zidu da se hoda, da to bude jedna staza. I na kraju, pitanje na koje je najteže u ovom trenutku dati odgovor, ali onako negde da pokušamo napravimo procenu. Kada očekujete da neke prve forme ovaj park dobije, sa svim ovim sadržajima o kojima ste govorili? S obzirom da radite etapu. Ono što će se prvo videti, to je ta trava koja će da izraste i vidjet će se to zelenilo koje će biti odvojeno od ovih staza. Dakle, staze su sada definisane, tu je puno šljunka, dakle, da. Moramo da skinuli smo onu zemlju, pa je jedan sloj od 25 do 30 cm šljunka, pa onda ide pesak i onda idu tek ove kocke. Ali će se to jasno odvojiti od ovih zelenih površina, dakle, ako nam vreme dozvoli da to uradimo posle Uskrsa negde do 20. već bi trebalo oko 1. maja da ta trava počne da klija, da rasti i da već imamo zelene površine koje će se videti. Mi smo pomenuli živu ogradu okolo. Da, živa ograda će se saditi takođe u tih 7-8 dana. Ona će biti po obodima i ona će se isto videti. Svetiljke, klupe i fontana, to dolazi na kraj. Da, to ćemo na kraju zbog svih ovih radova da nešto ne polomimo, ali bi to trebalo da, ajde, bude gotovo negde, ne znam, do polovine maja ili do kraja maja meseca da postavimo i te svetiljke i nešto od klupa, dakle staze koje završimo do tog vremena, onda ćemo u tom delu odmah postavljati i klupe. Mislim da će vrlo brzo i ova glavna staza da krene da se radi. Trebamo odrediti onaj, izabrati onaj materijal, raspisati nabavke, to je tih nekih 15 dana, ali mislim da će već kraj maja imati deo radova i kada su u pitanju staze. Dakle, bit će vidno, završit će se radovi oko nekih staza, bit će već neke klupe, sigurno će biti lampioni, svetiljke, dakle, kraj maja je već nešto što će pokazati kako to treba da izgleda. Ajde, recimo, da to bude nekih 50% od onoga što je zadato. S obzirom na dinamiku kako radite i s obzirom na to da i subotom radite, a s obzirom i na to da ponekada nepredviđeno zbog vremena morate stanete, sada i Uskrs, ova dinamika je fenomenalna i ja nisam skoro video da neko gradilište ovako napreduje kao vaš. Idemo vrlo brzo i želja nam je da to bude što pre gotovo. I zbog toga da se što pre vidi kako će to biti lepo, da anuliramo one loše rečenice i reči koje smo čuli, a i da eto završimo posao pa da radimo nešto drugo, dakle to ste završili i da idemo dalje. Da osvojimo nove prostore. Pa da, imamo mi onaj park od bazena koji trebamo raditi, imamo jedan park dole na ulici Drugi ring. Tako da imamo još mi posla, ne možemo svo vreme potrošiti ovde. Zato malo i žurimo, ali mislim da ćemo da stignemo.